Manifestacijom pod nazivom Drugačiji, a isti završava se ovogodišnja Dečija nedelja. Škola 9. maj tokom čitave nedelje organizovala je različite aktivnosti sa ciljem povezivanja sa decom iz redovnih škola. Ovo je završna manifestacija Dečije nedelje, tako da ovo treba i da bude centralna proslava i pozvane su sve škole, sve osnovne škole gradske. Međutim, neki od njih su već imali nešto organizovano, tako da nisu mogli da se odazovu, ali većina škola se odazvala. Posebni gosti su nam medicinska škola, njihov učenik Milan koji će nas zabavljati danas pevajući i svirajući na gitari i dva odeljenja medicinske škole je danas ovde sa nama. Ovde su i volonteri Crvenog krsta, tako da imamo jednu veliku podršku, a koncepcija čitave ove završne manifestacije je da bude spontano. Vidite, nema bine, ništa nije isplanirano. Specijalni gosti bili su klovnovi iz Holandije, Massimo i Mike. Massimo je pozorišni umetnik, a Mike je geštalt psihoterapeut i socijalna radnica koji ovakve radionice koriste za animiranje dece u školama, vrtićima, bolnicama i ustanovama socijalnog staranja. Lepo mi je, pošto sam došla ovdje, baš mi je zabavno. Stefane, kako ti je to maska na glavi? Pa, ne znam, napraši mi je, pa, ne, u boroku neki dan. Jel ti neko pomogao da je napraviš? Ne, sam sam. Kako se zoveš? Lazar. Lazare, šta ste to dobili? Razbore časova i ne znam ja šta je ovo. Hoćete se igrati sa klovnovima danas? Da. Cilj ove akcije bio je da se pošalje poruka da su sva deca jednaka i da ne treba da postoje barijere.